je unapredimo, razumeš, da je ukažemo na neke nove puteve u njenom životu. Ja se slažem. A ja gri. Znači, ne moramo samo Marčela, znači možemo Marčela i još neku sitnicu. Marčela i kartu Valencije, naprijed. Na prva, na prva. Idemo. Tetke. I valjda ću topliti, pazi kako, i u stvari ne znam što da obučem, samo znam da hoću da obučem suknju. Imam neku dugu suknju, ali onako elegantnu. I crna je. Skroz je crna i imam crne baletanke. I sad ne znam šta gore da obučem, da mi je profil. Nešto tako, ali on mi je rođen. Kristina ima celebrity rođaka pored koga smo prošli. Radi na RTS. A provali ovu ribu što je nakačena glava. Koja? Pa ova. Pogledaj, ma jeste, nakačena, pogledaj. Pogledaj, bre. Pa samo tako izgleda zbog blica. Ma te, bre, izgledaš lepo da je nakačena. I znaš kako ovdje imaju lepe majice, ovako top. Ajde pogledamo, možda ima majica neka. Ako ne prestaneš ovog trenutka na glavačke. Zažiša koliko si jagli. Ćao. Kako ruke, da Ovo si ponosan na svoj novi telefon. Ne, ovo je dokumentarac pravi. Šugo, da vidimo, prošlo. Nije to moj telefon. Mažem. Ispitaj ga, Kristina, sve. Ispitaj ga, bre. A, nije rekao ispipaj ga. Niko nema više šugu. Samo ga ti loži, onako je Šta ti je bilo, jesu ti rekli? A bila je alergija koju sam ja... Ma nemam pojma, ne pravim Ja razliku. tebe ne ljubim da se lepo izgleda. Znam, bre. Ne znam da si ti bio više od dana. Ko je odgovoran za vaš styling? Ja sam gomenjavio malo patike. Odgovorno je vreme. Malo. Čuj, malo. Samo mi ti fališ. Pijan sam već 5. dan, boli me glava. Pio sam sam juče vino ceo dan. Nemaju tepi. Nije sve jedno.